Pa evo, trudimo se da idemo što dalje što se tiče proizvodnje. Mi da proizvodimo Tiger brand, mi možemo odremno da proizvodimo i preko 10.000 takvih artika, ali to nije poenta. Poenta je da na ovom premium tržištu opstanemo i ostanemo. I evo, sad u januaru je, na primer, gde su opet bili neki rekordi, pošto nismo radili prvih 10 dana zbog praznika, kolektivnog godišnjeg odmora, beležimo 80 do 90.000 realizacije sada, gde je realizacija za švedsku armiju, tender koji smo dobili, takođe jedan onako perspektivan posao i prestižni posao. Nastavljamo i dalje. Da. Tiger Tires ima tu visoku akumulaciju, skupi su proizvodi. Evo, ja gledam ovaj opanak. Ne znam koliko treba opanaka da napravite u odnosu na jednu kamionsku gumu, ali probija se. Ja sam čitao negde, ne znam koliko je to u toj meri tačno, da opanak ide i za Kineza, recimo. Ovaj opanak koji gledate ide za Japan. Ja ću biti slobodan da pokažem ponovo. Interesantna mu je boja. Ovo su te boje i upravo i u januaru mesecu imamo realizaciju proizvodnje ovog opanka, koji je nešto kvalitetniji od domaćeg opanka, ali opet zadržava sve linije i našu tradiciju. To se izuzetno sviđa Japancima, čak su zadržali i naše domaće ime, opanak piše na njemu. Sa druge strane imate jednu malu istoriju grada Pirota i naše kompanije od 35. godine sa sve našim slikama naše prve fabrike, jer je Japancima izuzetno važna, njima je važno, da, tradicija i dugovečnost proizvoda, pošto su oni tako tradicionalisti. On ih podsjeća i na njihovu tradicionalnu obuću. I eto, ponovo radimo za Japance, koji ovaj opanak pokušavaju da plasiraju na američko tržište dalje. To je opet u njihovim rukama, mi nismo tako jaki da možemo, dakle, to da uradimo. Prošlost ne zaboravljate, ali je jako bitno otići tamo, evo da snimim ja ove čizme tamo. Tako je. Vi se okrećete nečemu što treba da vas vuče dalje, a ovo će korak po korak da ima i svoju cenu, svoj iznos. Tako je, radi se o drugoj ceni od naše radne obuće. Ovaj opanak smo za izvoz u Japan svrstali u modnu obuću, to više nije radnička obuća, tako da smo jednom starom proizvodu dali i novu vrednost i novi život.